Božić. Dobit ću puno poklona, a isto toliko ću i podijeliti. Niko na Božić ne bi trebao biti tužan. Ha! A ja sam taj koji sam dobio glavni zadatak. Biti ću najveći pomoćnik jednog raza. I ja ću ove godine dijeliti poklone. Jedan, dva, Nata, daj mi tu reću. Meni je djed mraz rekao da ću ja biti ove godine djed mraz. Nije istina, ja sam na redu. Meni je rekao, ne govoriš istinu, vrati mi vreću. Tu vreću, znaš šta, gledaj, ja imam jasni iskustvo. Ma ja mogu nositi tu vreću ovako, bez problema. Mogu. Sam je rekao djed mraz da bi to vidio. Djed mraz, jao, šta smo to napravili? Vađamo se, a Božić je, nećemo više. Evo, obećajemo da nećemo se više svađati. Nećemo se više svađati, ali sad moramo... Imam ideju. Moramo najprije se pomiriti. Imaš pravo. Ali s onom Božićnom pjesnicom iz grada djeda Mraza, ja znam dobro to recitirati, ali pomoći će nam i ostali mali mrazići. Daj, može. Ajmo. Da li Prsić? Mir, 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 niko nije kriv, aba, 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 niko nije krava, ključ, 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 nećemo se više tuč, leć, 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 idemo na sladove. Pa mi je drago što smo se pomirili. Slušaj, neka djeca gledaju, gledaju i slušaju. Čeka je neko iznenađenje. Volite vi iznenađenja? Da. Volite iznenađenja? A mi smo ovoga puta za vas pripremili jedno veliko, jedno slatko, jedno prekrasno iznenađenje. Naši mali mradići samo za vas odplesaće ples mradića. Idemo mradići. Pripremimo se, molim vas. A vi svi, otvorite oči. Ти ќе чуеш.